Вау! Обожавам гумене шпагете! А я бих радо поела обичне шпагете. Я сам најлепша, па сам добила најскупље шпагете. Наравно, не могло бити другачије. И ја ћу почети. Па то је право злато! Али кога једе? Боље да позовем свог стилиста. Да. Тед! Здраво, драга моја! Сад ћу те уз помоћ ових златних огрлица претворити у принцезу. Припреми се за трансформацију. Ема, ти си стварно најболја! Екстра си! А кутија нам не треба! Јао, хвала ти, Теде! Љубим те! Ћао, ћао! Како сам лепа! Ого! Заправо, од сваких резанаца се може направити леп накид, чак и од гумених. Па, како вам се ово свиђа? Није никакво. Ма, немаш ти појма. То није само прелепо, већ је и јако укусно. Штета само што тако мало. Али накратко сам сита. Њам-њам. Супер. То је то. Бети, хајде сад ти. Ја волим нудле, али јести их сувим није кул. Ха, мислим да ми требају шибице. Зашто? Немој нас палити. Ма, све ће бити супер. Имам добар план. Супер! Да! Успело је! Требала ми је вода! Мислим да је то гениално! Погледајте! Сад се нудле могу јести! Зашто сте тако тужни? Погоди! Јао, извините! Али сад имам кутију укусних нудла! Баш укусно! Neko suvo pače hleba. Fuj. Obično ne jedem tako jeftinu hranu. A ja još nikad nisam jela tako skupu hranu. Blago meni. Cool. Eto, svim se posrećilo osim mene. Neću da jedem to. Stani, ne možeš to baciti. Jedi, brzo. Jao, izgleda da nemam izbora. Juj, kako užasno hrska. Nije ni meni lakše. Fuj. Odvratno. Gotovo. Ema, ti si na redu. Hajde. Pitam se... Kako je to jesti jeftinu hranu? Sad ćemo saznati. Pa, nije loše. Da, ali ne bi mi smetalo da se obrišem. Oho, a meni ne bi smetale tvoje salvete? Koliko para ima ovde? Kakav srećen dan! To je bilo ukusno. Iznenađena sam. Sada sam spremna. Ovo izgleda jadno. Gledaj, a Ema sad ima ogroman stomak. O ne, kakva noćna mora? Sa ovim hitno treba nešto učiniti. Gde je moj trener? Tede, pomozi mi. Oho, hitno ti treba pomoć. Gotovo, idemo na trening. Odmah. Hajde, Ema, ne budi lenja, trči. Hajde, možeš ti to. Hajde, napred. Još, još malo. Bravo, svaka čast. Hajde, još malo, možeš ti to. Samo uradi to. Hajde već. Pa,
tako izgleda? Rekao bih na $1,000,000. Hvala, Tede. Evo tvoje plate. Moram da se vratim u challenge. Devojke, opet sam zgodna. Beti, šta čekaš? Jedi brže. Još nikad nisam jela sendviče sa novčanicama i zlatnim polugama. Ekstra. Jedva čekam da počnem. Kako ukusno. Čak ni ja ne dozvoljavam sebi da tako postupam sa novcem. Pare su tako ukusne. Ko bi rekao? To je bilo nevjerovatno. Oduševljena sam. O, ostao mi još čitav dijamant. Juj, kako boli. Moje jadne zubi. Ali svejedno sam zadovoljna. Bilo je ukusno. Juj, sad mogu da generišem prave pare. Super. Za super devojčicu, super tegla Nutelle. Cool. I ja imam lepu Nutellu. Zadovoljna sam. Super. Dobila sam običnu čokoladnu Nutellu, ali baš ona mi je omiljena. Ali Emma ima veću teglu. Ispada da nisam imala sreće. Ali ti možeš da počneš. Tako je. Hej, zašto ovdje skoro nema ničega? Jao, nemaš sreće. Zašto? Mogu napraviti celu teglu čokoladnog mlijeka. To je također super. Sad malo promučkati i to je to. Sigurna sam da će mi se svidjeti ovaj koktel. Gledajte kako se to radi. Jao, oduševljena sam. Šteta što je bilo tako malo, ali mi se jako dopalo. Mary, sad je tvoj red. Hajde, kreni. Konačno. Jao, ovaj čokoladni krem izgleda prelepo. Nadam se da je ukus još bolji. O, da, lepota. Oduševljena sam. Želim da pojedem sve odjednom. Blago meni. Ne mogu da se zaustavim. Jao, ruka mi se zaglavila. Devojke, pomozite mi. Ne mogu bez vas. Imam jednu ideju. Moja baka kaže da u takvim slučajevima pomaže sapun. Sad ćemo provjeriti to. Hajde! O, uspjelo je. Baka je bila u pravu. Da, samo što mi je sad ruka u sapunu. Ali nema veze, znači je malo stala si samo ti. Da. Jo, baš teška tegla. Šta da radim? Tako je. Treba mi pomoć. Ostine. Gde si? Zdravo, Ema. Da li treba da podignem teglu? Da. Sipaj mi pravo usta. Hajde. Biće urađeno. O, da. Kako je ukusno. Yeah, baby. Ojoj, kako je lep. Devojke, čao. Dosta, dosta, prestani. Stop. Rekla sam dosta. Ostine, pogledaj dole. Jao, gospođice Ema, žao mi je. Ja... Nisam hteo. Zašto ti samo plaćam? Nesposoban si. Mislim da prvo treba ja da počnem jer sam najlepša. Ne razumijem, šta je ovo? Čaša vode? Ovo je neka šala. Možda da pogledam bliže? Mislim da ti to neće pomoći. Devojke, izgleda da znam šta treba da se radi. Treba da uzmeš kesicu čaj i da zavariš čaj. Evo, upravo sam imala jednu u džepu. Žao mi je da iskoristim, ali evo je. Šta? Kesica čaja? Nikad pre nisam vidjela nešto takvo. Ni valjda da siromašni ljude tako nešto koriste. Dobro, hajde da vidimo šta je to. Treba da se proba. Pa, nije nešto. Meni se ne sviđa. Nikad više neću da pijem čaj koji pije bedni.
Радим ово први и последни пут. Одвратно, треба бацити ову кесицу. О, не, не треба. Она може још једном да се искористи. Какав кошмар, никад овако ниско нисам падала. Е, ја сам само економна. Отвори своју порцију, Бела. У реду. Ого, како много газираног сока. Чак не знам од кој да почнем. Свеједно, мислим да ће ми требати сламчице да би ово све попила. Кола са укусом вишње. Баш необично. Гледајте, мој език се обојио. Кул, зар не? Сад ћу да пробам напитак друге боје. Ово је права дуга. А шта је са мојим језиком? Ништа посебно. А ја мислим да изгледа кул. Хвала, Ема. Знате шта, размислила сам и решила да треба да променим костим. Треба да изаберем нешто одговарајуће. Морат ћу да искористим помоћ свог личног стилисте. Не брини, Бела, сад ћемо обавезно нешто да ти нађемо. Треба ми најболји костим. Шљокице су тако баналне. Наћемо нешто боље, да? Пробај што пре, а ја ћу да ти средим фризуру. Вау, то је баш кул, завидим ти. Е, то је већ друга ствар. Хвала, Кевине. Нема на чему. Ћао, лепотице. Ема, само си ти остала, подигни поклопац. Не разумем. Шта ће овде овлико чаше за вино? Шта са њиме да радим? Поздрав, драга дамо. Дозволите да се побринем за вас. Ово је колекционерско пиће. Ни фер, ја треба да га добијем. Овде нека грешка. Јау, како лепо си ја. Сигурно је баш скупо. Не сумњам да је то тако. Хеј, сипајте и мени. Платит ћу вам. Хајде. Извините, али флаша је већ празна. Нажалост, нећу моћи да вам помогнем. Па добро, та јадница и онако неће моћи да оцени укус тако скупог пића. Не жури са за ключима, Сьюзи. Наравно, нисам гурман, али се разумем у храни. Ема, не смеш да узимаш чаша од оздо. Јуј, нисам мислила да пирамида може овако лако да се сруши. Укусно, мени се свиђа. Хоћете да пробате? Ја частим. Хвала, о, како мирише. А мени се не свиђа. Даме, време је да продужимо. Мислим да нисмо требали да журимо. Боже, ова риба тако смрди. Удавит ћу се. Ни вољда да неко ово једе? Ја не би могла, али ти ћеш морати да пробаш. Баш љубазно са твоје стране, Сьюзи. Не, извините, али ја не могу. Конобар, пожури. Треба ми ваша помоћ. Поједите ову рибу. Изгледа да је се покварила, али ако ви то захтевате, онда не могу да вам откажем. Потрудит ћу се то да урадим најболје што могу и што пре. А ја мислим да риба не изгледа лоше, не би имала ништа против да пробам. Добро вам иде, браво! Знала сам да ћете успети, хвала. Признајем, није било лако. Заслужујете награду. Изволите. Идите. Луков потез, Бела, браво! Да видимо шта ти можеш. Прибор за јело и сосови, шта би то могло да значи? Изволите, рибли огрезак је готов. Хвала, изгледа веома укусно. Прибор ће ми бити потребан. Време је да пробам ово божанствено јело. Како се лако сече, кул. Кур се добро потрудио. Риба је баш нежна. Ево шта ја зовем високом кухињом. Укус ме оборио са ногу. Извините, али ја не могу да одолим. Желим што пре ово да поједам. Упс, мало да заборавим на сос. Нисам то од тебе очекивала. Сьюзи, плашиш ме. Ја волим да једам. Ако дозволявате, однећу прљаво посуђе. Немам речи. Ема, отвори своје јело. Ово је тешко назвати јелом. Ово је аквариум. И шта са ним да радим? Ја не желим да једем ову рибу. Жива је. Морачи, шта ква су правила? Имам волју идеју. Али вама боље то да не знате.
Upravo sada ću pojesti ovu ribu, ako zahtevate. Bože moj, bojim se da gledam ovo. Jadna riba, ona nije to zaslužila. Napokon ne gledaju. Dođi ovamo, moram da te spasem. Ovako, odlično. Sakriću te i neka misle da sam te pojela. Pogledaj, ona je zaista to uradila. Bilo je ukusno. Ubica! Ništa ne razumem. Gde je naša hrana? Nije lepo da nas terate da čekamo. Zdravo, a ko ste vi? Neću lagati. Bela, sviđate mi se. Želim da vas zaprosim. Prihvatite ovaj prsten. Oh, ovo je neočekivano. Ne znam što da kažem. Prsten izgleda prelepo. Lupačice, to nije briljant, nego obična karamela. Samo mi zavidiš, Suzy. Ema, kako ti se čini? Super, nikad nisam videla nešto tako. Ovo, kako slatko miriše. Izgleda da je ovo stvarno karamela. Ja sam rekla. Pogledaj, Bela. Ja, šta to sebi dozvoljavaš, Ema? Zašto si polizala moj prsten? Zato što je veoma ukusan. Eto, sada ću morati da ga bacim. Sav je u tvojim slinama. Fuj. Kako tako, Bela? Mislio sam da ćemo biti zajedno, ali ti si razbila moje srce. Molim te, ne odlazi. Izgleda da neko ima nered u ličnom životu. To je tačno. Zdravo, ljubavi. Napokon sam te našao. Odlazi, nemoj da me diraš. Suzy se nije posrećala sa obožavateljem. Hteo sam da ti poklonim prsten u znak naše večne ljubavi i naravno cveće. Ali ovo nije prsten. Samo si isprljao moj prst flomasterom. Skloni svoje glupe cveće. Izvinite, hitno mi treba vaša pomoć. Odvedite ga odavde. O, naša ljubav. Napokon sam ga se rešila. Slatke lepotice, priznajte, koja je od vas Ema? Ja moram da vidim svoju lepoticu odmah. A, sigurno je pogrešila, htio reći Bela. Ne, ne, meni treba Ema i samo Ema. Evo je moja boginja. Već trčim tebi. Ka meni? Je li ovo šala? Nemoguće. Uvek sam znala da ću se udati za princa. Poklanjam ovaj prsten sa briljantom tebi. Probaj ga odmah. Naravno, spremna sam. Wow, kako sija ovaj kamen. Devojke, pogledajte, baš je skup. Ovdje je neka greška. Princ nije mogao da izabere tu jadnicu. Daj prsten meni. Ti ne znaš šta treba da se radi sa tako skupim stvarima. Ja ću ga uzeti. Gdje je nestao moj prsten? Ups, izgleda da smo malo preterali. Skloni prsten što dalje. Moj prsten! Mislila sam da sam ga zauvek izgubila. Treba hitno da ga obučem. Bože, kako je lep! Zlatna fontana, šta može biti lepše? Oho, izgleda prelepo. Moja čokoladna fontana također nije loša. Tačno, moje fontani je teško da se takmiči sa vašim. Veoma je skromna. Ipak napravljena je od kartona. Mislim da prva treba da počnem ja. Šta da smislim? Znam, odavno sam htjela zlatni telefon. Vreme je da ostvarim svoju maštu. Kako lepo pade glazura. Nije valjda da će to stvarno upaliti. Još kako, uspeće. Sada imam zlatni telefon. Super, htjela bih bar jednom da držim takav u rukama. Zlato je dobro, ali čokolada je još bolja. Sve zbog toga što može da se jede. Pogledajte kako lepo kaplje. Kako ukusno. Sjajno, i ja želim da probam. Joj, šta je se desilo sa mojim fontanom? Čestitam, polomila se. Sa svim sam zaboravila da je napravljena od kartona. Sad ću probati da je popravim. Sve su ovo gluposti. Samo se pomiri sa činjenicom da nećeš dobiti čokoladu. Ali ću ti dozvoliti da gledaš kako ja jedem. Imam bolju ideju. Uz pomoć slamčite ću moći da probam čokoladu iz fontane Bele. Na svetu nema ništa ukusnije od čokolade. Ali, gde je nestala? Suzy, jesi to ti uradila? Ne, ja imam svoju fontanu. Sigurno je to Ema. Tačno.
Lice ti svo u čokoladi. Ne ljuti se, Bela. Suviše sam želela slatko. To nije razlog da jedeš tuđu čokoladu. Neću više. A, možda i hoću. Vredelo je. Odlično, snimila sam. Sad to mogu da postavim na mrežu. Devojke, tako ste smešne ovdje. Umiram. I gdje su naši slatkiši? Evo ih. Jel to sve? Jedno malo oko? U stvari, čekajte. To još nije sve. Ti imaš malo oko, ali moje mnogo puta više. Imala sam više sreće. Da, ali meni se najviše posrećilo. Pogledajte koliko je moje oko. Da li ste ikad vidjeli veće žele oko? Ne, pa zato jako želim da ga probam. Ali nećeš to raditi, imaš svoju bebicu. Tako je malo da ću ga pojesti baš brzo. Uhvatit ću ga ustima. To je to. Sad nemaš čak ni malo oko. A moje je baš veliko. Jesi video? Hoćeš mi dati? Kako da ne? Nema šanse, sama ću ga pojesti. Bebe. Jau, kako ukusno. Daj meni da probam, molim te. Ne, ne diraj, to je moje oko. Samo ću probati. Ne, neću ti dati. Oko je moje. Tako ti treba. Eto, leži sad na podu, a ja ću jesti. Ne, daćeš meni oko. Moje. Gde sam stala? Ne, bolje sa druge strane. Jau, slušaj, Kate, hoćeš me onda ti častiti? Skloni se od mene. Niko te neće častiti. Već si pojeo svoje oko. Tako je. Ja mogu samo pojesti svoje ukusno oko. Samo, kako bolje da uradim to? Baš me briga, ješće ovako. Jau, gdje ćeš? Ne vidim te. Mislim da ti treba pomoć. Ti mi nisi dala oko, a ja sad moram da te spašavam od njega. Sad vidi. Gledaj, leti nazad. Kakve dobre prijatelje imam. Spasili su me i još su mi i oko ostavili. Cool. O ne. Paprika to nije dobro. Rekao bih užasno. Lako je vama reći. Pogledajte kolika paprika je kod mene. Šta da radim sa njom? Ogromna je. Okej, ne brini. Sve će biti u redu. I onako Cindy počinje. Da, sad ću je pojesti. Pogledajte kako je to lako. I uopšte ni ljuto. Pa skoro. Ni ljuto. Ne, ljuto je. Veoma ljuto. Vruće, treba mi voda. Fuh. Dobro, što bila voda u blizini? Hajde, Andy, sad si ti. I ja. Ali plašim se. Biće mi mnogo ljuto. Hajde, brže, jedi već. I ja, izgleda da će mi sada biti loše. Gorim. Ugasite me. Jel treba pomoć? Tu smo, vatrogasci Cindy i Kate. Sad ćemo ti pomoći. O da, hvala vam. Bez vas bih sigurno izgoreo. Pa Kate, sad je tvoj red. Hajde. Varno? A znate, ja nemam vremena, moram da idem. Stani! Nigde nećeš otići dok ne pojedeš sve što leži ispred tebe. Dobro, nagovorio si me. Probaću papriku. A, to nije loše. Jeste zadovoljni? Ne, moraš pojesti sve. Šta to radite? Ubacujemo papriku u tebe. Moraš je pojesti.
Mislila sam da smo prijatelji. Prijatelji smo. I vreme je da se tvoji prijatelji sakriju. Jer će sada početi požar. Tako je, požar. I ja ću izgoreti u njemu. Već osjećam kako je to ljuto. U pomoć! Ćao, ćao, Kit. Šalji nam slike iz svemira. Mislim da je još dugo neće biti. Nadam se da ćemo dobiti nešto ukusno, a ja još veliko. Skide brže taj poklopac. Ne naređuj mi. Jel to sve? Tako mali hamburger? Poješću ga za sekund. Ha, nemaš sreće. Čuti, skide poklopac. Volim hamburgere, ali voleo bih da imam više. What? Dakle, kod mene je najveća porcija. Mogu da se kladim. Move it. Eto, kao što sam i rekla, super. Što? To nije fair. Treba je biti moj. Ne deri se, bolje gledaj kako ću ja jesti. Pošto sam ja pristojna devojka, treba će mi salveta. A još ću uzeti viljušku i nož. Awesome! Da isečem hamburger. Wow! Čak se ni ne vidiš šta sečeš. Sad ću ti reći. A vrlo elegantna devojka seče također elegantan hamburger. A vi nemate pojma šta su maniri. Baš ukusno. To je to. Ostaje samo da obrišem usta. Sad je vaš red. Ne vaš, nego moj. Previše sam gladan, tako da ću pojesti ovaj hamburger najbrže što mogu. Strpat ću ga u usta. Jau, kako ukusno. Da, ti sigurno nisi čuo za maniri? Ma kome trebaju ti maniri kad je pred tobom tako ukusna hrana? Šteta što nisam dobio više. Da, jadni vi. Nemate sreće. Samo sam i ja dobila pravi hamburger. Tako je težak da ga ne mogu ni podići. Još ću ovako. Da, ja da pojedem. Marš, to je sve moje. Sad ću smisliti kako da ga pojedem brzo, udobno. Naprimjer, uz pomoć nože viljuške. Ali, ove su premale. Nije strašno, imam veći nož. Šta je to? I ta je premali. Dobro, znači uzet ću testeru. O, nemoj naseći. Ne trebati mi. Treba mi moj hamburger. To je to. Pogledajte kakva lepota. Sad će mi biti lakše da ga pojedem. Čak ni ruke neće isprljati. Da, možda ćeš nas sada častiti. Što još? Da vam dam svoju hranu? Nikad u životu. Kakva si ti, cicija? Nisam cicija, samo sam gladna. Posmatram vas. Ne, ti si cicija. Baš me briga šta vi pričate. Ja uživam. Pogledaj kakav stomak sad imaš. Zar te nije sramota? Što, stomak? O, kakav užas! U pomoć! Šta da radim? Moram hitno u teretanu. Jo, kakav mali krompirić. Ja imam malo više. Da, šta reći, nemate sreće. Ja sam dobila najveću porciju. Ovog će biti dovoljno za celu vojsku. Najmanje sreće, opet i mala Kate. Pa šta, neka je moja porcija najmanja, ali sigurno je najukusnija. Prejela, moram dobro proučiti njen izgled. Krompiriće su mali, tako da ću morati da koristim pincetu. Pomfrit je stvarno dobar. Što nema više, jela bih samo to. Ali već sam sve pojela, šteta. A ja tek počinjem. Hoćeš možda častiti damu? Please. Ja? Ne. Neću nikome dati svoju hranu. Znači, nećeš mi dati, jel da? Nema veze.
Ne očiću da ja pameti. Imam jednu dobru ideju. Awesome. Mislim da sigurno voliš pomfrit sa kečapom. Slušaj, Andy, hoćeš da ti sipam kečap? Tako će biti ukusnije. Hajde. Eto, nije mi žao, jedi. Nemoj se sprljati. Da vidimo kako će ti se svidjeti pomfrit sa tabasco sosom. Jedi, jedi, ne umetaj se. Sve je super. Da, baš je ukusno. Ali nešto nije u redu. Zašto je tako ljuto? Izgleda da mu je stvarno loše. Sad će sve spaliti ovdje. Treba voda. Mnogo vode. Anti će biti dovoljno. Baš ti hvala. Bez tebe bih sigurno izgoreo. Šta? Pokvasila si mi krompir. Šta sad da jedem? Spasila sam ti život, a ti mi pričaš o nekom krompiru? Ne svađajte se, bolje gledajte kako ću jesti ja. O da, imam baš velike krompirići, a više od jednog ne mogu pojesti. Čekajte malo, moram izvaditi drobilicu. Vadi, a mi ćemo probati tvoj krompir. Ne dirajte, to je moja hrana. Tako je, neću moći da pojedem. Treba učiniti manjom. Što manje, to je bolje. Šta to radiš? Kako šta? Povećavam količinu krompirića. Eto, završila sam. Pogledajte kakva lepota. Sad imam puno krompira i jedva čekam da ga pojedem. Biće dovoljno i za nas. Rekla sam vam da ne dirate moju hranu. Vreme je da još jednom iskoristim ovaj pran. Sipaj joj što više. Zaslužila je to. Hajde, pravo na lice. Neka se muči. Što radite, bre? A, kako vruće. Gori mi lice. Trči, trči. Mi ćemo se pobrinuti za tvoj pomfrit. Nadam se da smo dobili nešto ukusno. Kate, proveri. Nemojte se smijati. Ostavite mene i moju krofnu na miru. Sad hoću ja da vidim. Pitam se koje veličine je moja krofna. Sviđa mi se, lepa je i sigurno ukusna. Također ima rupicu veličine mog oka. Mogu turiti prst ovu rupu. Boli me, baš si bezobrazan. Bolje skini svoj poklopac. Vrlo rado. Ne razumem, a gde je moja krofna? Wow, ovom krofnom mogu nahraniti slona. Ovu rupu može se staviti ne samo oko, već cela glava. Jo, moja krofna je mrvica u poređenju sa tvojom. Ali ukus sigurno nije ništa gori. O da, to je predobro. Juj, ujela sam prst. Jer me je Andy odvratio. Ja sam završila, sad vi. Super, dakle sad i ja mogu jesti. Uradit ću to vrlo brzo. Jedeš kao gladan pas. Jer sam gladna kao pas. Ako si već završila, onda je na mene red. Imam najveću krofnu, ali poješću joj brzo kao i vi svoje. Može se jesti ne samo s polja, već i unutra. Jao, čudno, ne mogu da izvadim glavu. Zaglavio sam se i treba mi pomoć. Šta? Pomoć? Ne brini, pomoći ćemo ti. Naravno. Samo skinite sa mene, prestanite da jedete. Ne, to se nikad neće zaustaviti. Sad će sve pojesti. Moram i ja uzeti malo. Spasili ste me. Spasili smo i tebe i sebe od gladi. Brokoli? Fuj, odvratno. Slažem se, ja sam dobila još i više. Ti? Jeste vidjeli šta je kod mene? Moj brokoli je ogroman. Nemam pojma kako ću to pojesti. Ne kukaj. Dok ti kukaš, ja ću stići da pojedem svoj brokoli.
Nadam se da ću uspeti. Ovo čak izgleda gadno. Hey, you. Tako je, to je užasno. Ali i sad ste vi na redu. Ne mi, nego Kate. Prijatno. Ja? Pa dobro, probat ću. Nadam se da ću izdržati. O ne, to je nemoguće čak ni u stilu držati. Neću to da jedam. Ako nećeš sama, naterat ćemo te. Bolje uradi to sama. U redu, daj mi to. Idemo. Uj, je. Odvratno. Užas, ne mogu više. Hajde, hajde, ima još. Nemoj da pametuješ, inače ćeš sam to jesti. Užas! Žao mi nju, tako se muči. Mučim se, ali kao što vidite sve sam pojela. Hajde, Andy, sad ti pokaži kako ćeš sve pojesti. Ili se plašiš? Ja se plašim. Ne, sad ćete videti. Spreman sam. Hajde, hajde, hajde. Jedi, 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 jedi. Možeš ti to? Hajde, još malo. Verujem u tebe. Drago mi je, ali više neće stati u mene. Već se osjećam jako loše. Joj, hitno moram u WC. A ne, više ne moram. Oh my god! Jau, kakav smrad. Da, ugušit ću se. Ne mogu više, držite me, padam. Tako mala Fanta. Eh, šta da radim sa njom? Wow, a kod mene je ogromna Fanta, cool. Bolje pogledajte šta sam ja dobio. E, to je stvarno cool. Zašto se Zako toliko posvećalo? Pa dobro, dok se on raduje, ja ću popiti svoju Fantu. Jau, iz flaše izlazi žele. Jedva čekam da ga probam. O da, kako slatko. Ups, izgleda da sam slučajno progutala flašicu. Bravo, Monika, sve si popila. U redu, sad je more. O, da, obožavam Fantu. Jao, to je mnogo ukusno. O, na dnu je ostalo još malo. Treba popiti sve, sve do poslednje kapi. Jao, jezik mi se zaglavio. O ne, Zak, Zak, treba mi pomoć. U redu, daj mi flašu. Vučem i... Hej, šta si lega ovde? Šta to radiš, Zak? Boli me. Ups, izvini, Wendy. Hajde, pobrini se bolje za svoju Fantu, Zak. Vrlo rado. Od čega da počnem? Pokušat ću da stisne flašu ovako. Jao, nešto neće. Jadni Zak, a Fante je tako blizu. Smejte se koliko god hoćete. U redu, stop. Imam ideju. Uzet ću i nagnuću flašu. Ovako. Wow, žele stvarno izlazi. Dok Zak ne vidi, probat ću malo. I još malo. Da, ovako. Ukusno. Šta je to bilo? Odlično, uspelo je. Jao, Wendy. Pa izvini, nisam namerno. U redu, vreme da jedem. To je prelepo. Hoćeš da probaš možda? Oh, sva sam lepljiva sad. Užas. Jao, pa oni su napravili šou ovde. Sladoled Baskin Robbins, ali zašto tako mali? Obožavam sladoled. Pa gotovo od jagode. Jao, šta je to Monika dobila? To je moje kanta sladoleda. Samo moje? Da, da. Juj, kako je hladno. Da si videla sebe, Monika. A sad, Wendy, jedi svoj mini sladoled. Pa došte zli, u redu. Počet ću da jedam.
То е много укусно. Йо, овом кашиком не могу ништо узети. Шта да радим? Да, знам. Само ће окренати другом страном. Генијално. Какав богат укус. Одушевљена сам. Како лепо једе, благо њој. О, не, нема више. Тако брзо сам све појела. Па шта да се ради, Венди, али сад је мој ред. Узимам кашику и... Јој, заглавила се. Оп! Извадио сам цео сладолет одједном. Па започињем дегустацију. Прелепо. Благо њему. Волела бих да пробам бара мало. Да, имам идеју. Чуден осећај. Као да се неко крие за мој хлеђа. Не разумем. Аха, значи ето ко ми краде сладолет. Имам те, Венди. Извини, Зак, само сам мало пробала. Хи, боли ме. Готово, не ометајте ме. Настављам да једем. Остаје ми само да гледам. То је то, завршио сам. Хајде сад ти, Моника. Коначно. Јо, каква је то кашикица? Врло мала. Па добро, битно је да имам велики сладолет. Предобар је. Питам се колико брзо ће се уморити од једења. Јо, јести постаје све теже и теже. И тако ми је хладно. Покушат ће да полижем канту изнутра. Шта то ради? Мислим да јој треба помоћ. Сад ћу... Хвала, Зак. Скоро сам се потпуно смрзла. Јао, изгледа да се Моника претворила у ледену стату. Вау, како лепо! О, зашто је мој конј тако мали? Јао, како је сладак, погледајте. Па, шта да се ради? Почет ћу. Ставит ћу завој. И... Идемо. Зак, нешто ти не иде добро? Хеј, шта је то? Шта бит ће тако мали? Знам, само ћу скинути конја. Да. А шта је унутра? О, да, ево их, моји омилени сладкиши. Обожавам. Хеј, зашто ме тако гледате? Хајде, Моника, сад ти. Врло радо. Где је мој завој? Стављам га. Прво се морам прилагодити. Шта то ради? Један тачан и јак ударац. То, јо, боли ме. Коњу, пази се. Готов си. Ето ти, ето. Па, шта је тамо? Јуху, ево моје награде. Сладкиши. О, да, обожавам. Супер, браво, Моника. Сипаћу све до краја. О, да, благо мени. Задовољна сам. О, твоје зуби, Моника, сад су као дуга. Кул. Па, Венди, остало си само ти. Прва ствар, завој. У реду, спремна сам. Сад ћу... Тако, ето, ето још. То! Вау, ово је море укусних ствари. Благо мени. Купам се у скитал с бомбонама. Хеј, Венди, морамо озбиљно да попричамо. Ого, колико бомбона има. Да, овде ће бити доста за све нас. Чекај мало, шта је ово овде тако дивно? Изгледа да су то хамбургери. Ема неће чекати ни минут.
To je tako ukusno, a ona ima baš dobar apetit. Samo kečap nedostaje mi. I dok ljubazna Lili nekako pokušava da pomogne drugarici, Emma je smislila šalu. Šta ako umjesto sira staviti peškir? Ha, izgleda da će sada biti veoma smešno. Naša devojka u roze zagrizla je baš jako. I sada od njenog hamburgera skoro ništa nije ostalo. Da, moramo biti oprezni. Lizalica? Nije loše, ali nije dovoljno. Ali crna učesnica ima čitavo blago. Upravo ono što je potrebno za sve ljubitelje slatkiša. Okej, Emma neće se deliti, ali Lili je više neće nagovarati. Rešila je pojesti svoju lizalicu i uživati u njoj. Jeste male, ali isto ukusno, tako da nema šta da se ljuti. Pitam se da li Emma i mama kar gram takvog ponosa. Da, nešto nije primetljivo. Zar će ga stvarno ovako lizati 2 sata? Dosadno. Emma želi da pokaže da nije tako jednostavna. To je ideja. Wow, izgleda zaista interesantno. Iako, čekaj, šta to miriše? Ups, jezik se zagoreo, ja mislim. To možda boli? Da, moram je spasiti. Malo vode, jezik je ponovo dobio normalnu temperaturu. Da, ponekad brzina nije dobra. Čekajte, nismo naručivali kaktus. Ali to nije ni hrana. Još užasno se bode. Opet nam treba ideja. Dobro je što je Emma tako pametna. Bez igala već izgleda kao nešto što se može pojesti, nadam se. Ne, svakako ispada užasno. Lili je pronašla zanimljivi način. Izgleda da se joj to čak i dopada. Idemo dalje. Žvaka vam nije neki kaktus. To je vrsta stvari koju svi vole. Devojke odobravaju. Emma je odmah otvara, pa mislim nema šta tu da se vuče. Vući se treba žvaka, a ne vreme. Jao, vidi kakav balun! Ekstra! Ali Lili ga ne može zanemariti. Opa! I nema baluna. Emma je sada kao čudovište. A šta će se desiti sa Lilinom žvakom? Ukus jagode je tako cool! Emma ne može oprostiti tu priču sa balunom, pa zato priprema podmukli plan. Dok Lili žvače žvaku, Emma čeka da se završi ova runda. Wow, da, nije ni očekivala takav završetak. Srećan let! Kakve usne! Sada je moderno imati veće usne, a šta ako su takve? Ali ovi su također neverovatno ukusni. Prosto je nemoguće odvojiti se. Opa! I još imaju unutra nešto kao sirup. Izgleda da je veoma lepo. Prelepo je. Stvarno je cool. Emma je preterala sa slatkišima i to je nije prošlo uzalud. Sada to nije Emma, već smešan momak. Mislim da se to brkovi u francuskom stilu, zar ne? Lili se smeje, a Emma uopšte ne želi da izgleda glupo. Ali šta ćeš, tako je ispalo. I u besu ona razbija roze usne. Pa ne samo da Emma izgleda glupo i smešno. O, Lili je sva u tom sirupu. A Emma je zadovoljna sa svojom osjetom. Bravo. Kolači su naravno vrlo dobri. Izgleda ukusno. Stvarno ukusno.
Лілі їх обожава. Може поїсти 100 000 таких колача. Наравно, жили їй досить забаві мало. Наївна Ема. Але і затварення очів вам челенджу ні препоручливо. Фух, Лілі замало біло ухвачена. Вау, Ема їде колача собі бером і све превіше нормально. Стоп. І згледа, де бібер почав даделує. Небі треба було досе лютіш. Шала і спала добра. Вау, то є нещо необічно. Хайде да зайдно розмислимо, що бі могло да буде. Ізгледа као желе, але да ли є стварно то? Дакле, Ема одлучила да віде, що є упакування. І ізгледа да ће сада біти нещо яко занімливо. То є пуцаюча карамела. Дакле, морате направити такав рулет і само угристи. Супер! То су мега експлозія. Как укусно! І забавне! Лілі желі да уроді істо, што й нєна приятеліца. Само Ема не желі да йо све прође добро. Мало се просипало штета. Само што Лілі не би требала бити похлебна. Чекай, пучићеш. Добро је што се образи још увек на место. Ема, шала ти ні нешто овај пут. Размишлја следећи пут мало боље, окей? У реду, а ми настављамо і мамо нешто занимљиво. Ово су праве флашице. Деца само сања о нима. Али ће добити них само наше учеснице. Само пиње са цуслом ипак није баш згодно. Опа! Лілі више не може поднеті Еміне шале, па је зграбила боцу і учинила Емі велико туширання. Нека се мало охлади. А овде је кола у две боје. Роза је дефинитивно нешто ексклузивно. Уместо да пије розе колу, Лілі јако жели најобичнију црну колу. И ево опет, Ема је сва мокра. Како јо је то досадило? Можда је време да Лілі сазна како је то? Па макар због равнотеже у природи. Мислим да је то изазов и баш ми се свиђа његов почетак. Каква сочна лубеница? Благо тебе, ја сам добио лимун. А мој танир је уопште празан. Зашто? Вероватно зато што храна пада на тебе са неба. Веома смешно. Јадна ја. Мрзим броколи. Ето ти, Зак. Napokon si prestao da se smeješ. Zapravo, to je bolelo. Prestani da pričaš, jedi. Ne mogu da pričam. Vilica mi je utrnula. Moje saučešće. Dobro je što sam ja dobila slatku lubenicu. Sad ćemo saznati koliko je zaista ukusna. Beti, vidi šta je tamo. Mislim da tamo nema ničega. Učinilo mi se. Joj, kako je kiselo. Jao, Beti, šta ti je s nosom? Pocrveneo je. Inače, ni vaši nosovi nisu ništa bolji. Juhu, opet mi se posrećilo. Jagode izgledaju divno.
ne. Samo ne kiseli krastavci. Ne. A kod mene med. To je baš slatko. Super. Ja, koliko meda. A vidi na šta ličiš. Ej, mogu li uzeti malo meda od tebe? Sigurna sam da će savršeno dopuniti moje jagode. Tačno, nisam pogrešila. I ja bih rado pojela jagoda sa medom umjesto kiselih krastavca. Ali nema šta da se radi. Fuj, ne želim. Hej, nisi trebala da bacaš taj krastavac u mene. Eto, sad ga ne mogu otkinuti. Jel, znam kako te mogu iskoristiti, Zak. Ne dirajte me. Uspelo je? Sad sve što nam treba je pored. Pogledajte naše uši. Transformacija se nastavlja. Eto, znala sam da će se sreća nekad završiti. Taj trenutak je stigao. A meni se posrećilo. Obožavam kukuruz. Mrzim kiseli kiwi. Izgleda zabavno, ali ukus uopšte nije lep. Joj, kiselo. Fuj. Mary, tvoji kopci su također postali zeleni. Pa dobro, lepo mi stoji. Spremna sam sva da postanem crvena, samo da ne jedem te čili. Voli moraču. Ne želim da te ometam, ali već si sva crvena. Više vatreba ti. Odlično ti ide. Pretvorila si moju kukuruzu u kokice. Baš ti hvala. Zapravo nisam namerno to uradila. Ma kakve to veze ima. Wow, super. To je velika lizalica. Lizalica je sigurno bolja od sira. Bolje pogledajte ovdje. Kako da jedem te bodljikavi kaktus? Razmisli sama, ja nemam vremena. Jau, nikako ne mogu da zagrizem lizalicu. Mislim da će mi trebati čekić. Nemoj! Kasno je. Pazi, sve leti u nas. A već sam završila. Tako je stvarno zgodno je jesti. Ha? Wow, unutra je bombona. Ukusno. Možda i u mom siru ima bombona. Tako je, super. Upravo si, Betty, to je mnogo ukusno. Uzgredni sir nije loš. Hitno moram proveriti svoj kaktus. Za početak ću skinuti igle. Šta si uradila, Mary? Sad Betty i ja ličimo na kaktus. Izvinite, ali trebala sam da izvadim slatkiše. Devojke, pogledajte naše ruke. Wow, postali smo još svetliji. Ovaj put smo svi dobili nešto cool. O, da, ja imam pucketave bombone. A ja gumene? Moram se dobro pripremiti za degustaciju. Idemo. Dodat ću malo gela i probat ću. Joj, baš kiselo. Sad je more da probam bombone. O, zaista bucaju. Gledajte kako profesionalac radi.
Мамице, врло кисело. Prijatelji, ne mogu više. Predajem se. Posle kole je mnogo lakše. Ni ja više ne mogu. Dajte mi vode. Brže. Jau, uskoro ćemo se potpuno obojiti. Wow. Tačno. Žuta kutija iz Meka. Super. Siguran sam da je unutra nešto ukusno. Hamburger i kola. Nije loše. Wow. Treba to brzo probati. Hamburger je odličan. A kakva je kola? Božanstvena. Oh. Jau, unutra je još i zlatni iPhone. Stvarno? Hajde da zapalimo selfie. I u mom pakovanju treba da bude telefon. Oh. Hamburger je tu, kola također. Ok, prvo ću jesti, a onda ću nastaviti da tražim. Sve je tako ukusno. A gde je iPhone? Wow, tu je nešto bolje. Wow. To je prsten sa draguljem. Odlično mi odgovara. O, šta je onda u mojoj kutiji? Šta? Zdrav hamburger. Kakav si, Maksuz. Oh. Jau, i kola je dijetalna. Kakav užas. Probat ću. Možda to nije tako loše kao što zvuči. U redu, dosta jedenja. Moram naći svoj poklon. I igračka. Oh. Blago tebi. Dobila si Hulka. Cool. Jau, to je totalni neuspeh. Društvo, da li vidite to? Ha? Da, skroz smo se obojili. To je tako neobično. Čak i kosa je promenila boju. Cool. Ha? O, šta je to na stolu? Ha. Nemam pojma, ali sigurna sam da to moramo probati. Jeste spremni? Hajde! Ne znam za vas, ali meni je bilo baš lepo. Izgleda da smo popili protiv otrova i vratili se nazad. Svidela mi se naša avantura.